Saša Stamenković, inženjer mikroelektronike iz Niša, od 2018. godine svaku letnju sezonu provede radeći u fabrici za preradu ribe na Aljasci. Za mesec i po dana radi po 16 sati svakog dana, a zaradi godišnju srpsku prosečnu platu. Od kompanije do kompanije malo se razlikuje satnica, ali neka osnovna je bila 12,36 dolara bruto zarada, što je nekih 25%, za četvrtinu manje, što neto zarade sati, prekovremeni rad se plaća 50% skuplje. 40 sati nedeljno vam je redovno radno vreme, preko 40 sati sve vam je prekovremeni rad. Zarada se kreće na mesečnom nivou negde između 2 i 4-5 hiljada dolara, u zavisnosti od toga koliko radite. To sve može da se izračuna, da se pomnoži, pa se vidi. Ako radite 16 sati, na primjer, dnevno, svakog dana, onda dnevno možete zaraditi nešto preko 200 dolara. I još jednom Nišli i televizijskom snimatelju Marku Đorđeviću, zarada je bila glavni motiv da 3 meseca radi na brodu. Pa glavni motiv je bio finansijski motiv, jer zbog korone posao kojim se ja bavim je bio prestao da funkcioniše i onda na savjet druga ja konkurisao za odlazak na Aljasku i na kraj pameti da ću ja da dobijem posao i da odem umeđu vremenu gde sam bio na brodu. Znači, konkurisao sam, dobio poziv, bio prošao sve selekcije, dobio vizu i u roku od 6 dana dobio poziv da se spremim i da krećem za Seattle, Luka, Tacoma i onda Aljaska. U fabrikama na kopnu ili brodu rade se različiti poslovi. Sve zavisi od sezone i fizičke spremnosti radnika. Fizički nije prenaporan posao, dugo je radno vreme i teško je raditi i stajati na nogama toliko sati svakog dana, ali sezona nije duga, loso se lovi mesec dana, tako da čovek koji je zdrav i fizički sposoban, ali i mentalno naravno, može da izdrži. Naporno je bilo jer se radi oko 16 sati. Znači, kad ima ribe, u kontinuitetu radite svakog dana 16 sati i 20 minuta i prvih nedelju dana je baš izuzetno bilo naporno jer treba organizam da se privikne tom tempu rada, pogotovo psihički jer ste na brodu. Da li ćeš ponovo otići za Aljasku? Pa verovatno da, pre jedno mesec dana je bilo malo vremena prošlo kako sam se vratio. Jeste naporno i u mojim godinama to sve biva teže, ali verovatno hoću. Pa ja konkretno još uvek sam u fazi razmišljanja, ali pretpostavljam da hoću, samo razmišljam da li brod ili kopno. Većina radnika su Latinoamerikanci, a ove godine je bilo i više desetina državljana Srbije, među kojima je bilo i nekoliko žena.